Nalazim se ponovo ove godine na Gradcu iz prostog razloga što je dosta vas želelo da napravim jednu emisiju o mušičarenju. Obzirom da ja nisam neki mušičar, našao sam pravog majstora mušičarenja, jednog od naših državnih prvaka u mušičarenju, da nam onako lepo objasni šta nam od pribora treba, kako da biramo pribor, da nam objasni kako se povezuju struna i predvez, to je bukvalno onako sve školski da nam objasni kako pripremiti taj pribor. Pa ću ja zamoliti Luku da krene sa obukom. Sa obukom? Da. Pa kao prvo, za mušičarenje potrebne su čizme ili kombinezon zbog gaženja vode, zatim potreban je mušičarski prsluk. E sad, što se tiče glavne opreme, to su štapovi. Ja ću danas prikazati dve vrste štapova. Jedan je štap za suvu mušicu, a jedno je štap za nimfu. Nimfa je mušica koja ide pod vodom, dok suva mušica ide nad vodom. E sad, što se tiče samih štapova, što se tiče recimo reka kao što je Gradac, ovako manjih reka, za suvu mušicu su najbolji štapovi jačine 4 ili 3. Po meni idealno je štap trojka, 7,6 fita, to je dužina, ili četvorka 8 fita. Što se tiče recimo Drine i tih većih reka, bolji su štapovi koji su malo jači i duži, znači neke petice ili šestice, znači jačine 5 i 6, dužine 9 fita. E sad, što se tiče nimfe, to je totalno drugačije pecanje. Potrebni su malo duži štapovi i idealni su štapovi jačine 3 ili dvojke. Trojke su bolje ako se bacaju veće nimfe od veličine od 8 do 16, a ukoliko se više peca na sitnije nimfe 18, 20 i 22, onda su potrebni štapovi za nimfu jačine dvojke, jedinice, pa čak i nule. E sad, dužine štapova, trenutno idealna dužina je 10 fita, to je 3 metra, jer štapovi za nimfu idu od 9,6 fita pa do idu čak do 12 fita. Međutim, ti duži štapovi od 11-12 fita, što je duži štap, samim tim dobija i na težini i glindžaviji je štap, više spada riba, nije dovoljno oštar, ne može dobro se zabaci muva. Misliš mekši je? Da, mekši je. I još nisu usavršili tu tehnologiju da naprave oštar štap, a dugačak. Ali za 2-3 godine će se to sigurno promijeniti, pa ćemo pecati čak i na štapu 11 fita, jer što je duži štap, to je lakše voditi nimfu. Napravio si razliku između štapova za nimfe i štapova za suvu muvu. To recimo, eto, nisam ni ja znao. Je li tu razlika u nekoj samo izradi štapa ili je samo u broju ili u dužini, u čemu je razlika?
Pa razlika je u izradi štapa, ali najveća razlika je u tome što su ovi štapovi za nimfu mnogo duži. Znači oni su od 3 metra pa idu čak do 12 fita, to je 3 metra i 60 cm. Jer što je duži štap, lakše je voditi nimfu i kontrolisati je. I lakše je osjetiti udarac. I ovi štapovi detektuju bukvalno svaki udarac. Znači detektuju svaki list, kamen i tako da ne može se desiti recimo da riba uzme i pljune, a ti da ne osjetiš. Ovdje se bukvalno sve osjeti. Svaka sitnica. A ovi za suvu muvu su u principu kao malo tvrđi, jel? Da, tvrđi su malo i može i sa njima da se peca na nimfu, ali je mnogo teško. Aha, znači moraš baš da imaš neko iskustvo. Da. Znači u principu ne mogu da sad ono kao odim, kupim jedan štap i... Može, i da, ali će nije biti to. Nije to. A reci mi, kaži mi razliku između suve muve i nimfe. Šta suva muva otprilike imitira, šta imitira nimfa? Nimfa imitira tu neku larvu koja stvari živi dole ispod, na dnu vode, pod kamenjem, dok suva muva imitira muvu koja bukvalno sleće na vodu. Uglavnom one sleću na vodu jer polažu jaja. I u tom trenutku riba ih zgrabi. I imamo streamere koji imitiraju punoglavce, ribice i tako neke. Ništa, onda hoćeš sada da nam pokažeš otprilike šta nam je potrebno, kako da pripremimo štap i da krenemo da pecamo. Ukoliko je recimo štap za suvu, četvorka, obično se i uzima i čekrk 3-4, dok recimo kod nimfe je najbitnije da čekrk bude takve težine da štap ima balans. Kad se stavi prst ovdje na vrh, da štap stoji ravno. To je kod štapa za nimfu. Dok kod štapa za suvu, znači ukoliko je štap četvorka, uzima se obično i čekrk četvorka. Nije toliko ni bitan balans. Sad ovdje znači, imamo strunu četvorku, ispod toga stoji backing koji samo popuni čekrk. Na strunu sad ide predvez. Ja koristim dve vrste predveza. Jedno je pleteni predvez, drugo je monofilni predvez. To je kao najlon običan, samo ide od debljine, znači on je konusni, ide od debljine od recimo 0,50 do 0,10. Znači on je konusan. Znači jedina mana monofilnog predveza koji je konusni, koji ide od 0,50 mm do 0,10. Jer kad bi se, na primjer, zakačite sa druge strane za granu i ne možete da otkačite i povučete naglo, on se sav ufrčka i više nije za upotrebu. Dok pleteni predvez nema memoriju i može da vam traje bez problema i do 2 godine ljudi ga koriste. To su te dve vrste predveza koje ja koristim. I preporučujem uvijek pleteni predvez. Provukao sam kroz omčicu na struni. Sad uzimam drugi kraj predveza. I provlačim ga kroz omčicu na ovom istom predvezu. I onda samo izvučete.
i to je to. I sad smo dobili ovdje minimalan čvor da ne bi pravilo problema, da ne zakačenje za sprovodnice i ostalo. Sad ovdje na kraju isto imamo omčicu i tu vezujemo običan tipet. E sad što se tiče debljine, ukoliko recimo sad je baš mala voda i uglavnom se peca na sitnije mušice, tipa veličine 20-18. I samim tim, i plus riba sad vidi najlon jer je kristalno bistra voda i onda se koriste tipeti tanji. Znači koriste se čak 0,10, 0,12, pa čak i 0,08. Dok recimo u maju, aprilu, bez problema može se peca na tipet 0,16, 0,18. I tad se peca na veće mušice i riba nije toliko obazriva. I uzimam od metar i po do 2 metra najlona. I sad na kraju mušica. Sad ću staviti imitaciju male zelene jednodnevke, BVO. Ovo je imitacija na udici 18. I to je jedna od mojih favorita za ovo doba godine. Sada ću sklopiti štap za nimfu. Ovo je dvojka, 10 fita, 3 metra.
Malo pre sam pričao oko balansa. Kad se stavi ovdje prst, štap treba bude ravno stoji. To je to. E sad ovdje što se tiče opreme za nimfu, ovdje imamo sad strunu koja je 0,55 mm. Bitno je, to je najtanja struna koju prave trenutno. Bitno je da bude struna što tanja, jer ukoliko je teška i debela struna, onda se pravi luk i onda tebi riba recimo udari i ako ti nije zategnuta struna, ti ne možeš da osjetiš taj udarac. I zato je bitno da je sav ovaj pribor što tanji i lakši. Znači struna je 0,55 mm. Posle strune ide indikator. On je u boji. Evo vidite. Pravi se u dve boje, tri boje. Bicolor, tricolor. Posle indikatora mjer ringlica. Ovo je ringlica. Znači ide struna od 0,55 mm. Pa ide indikator, ovo je sad meni dvobojni, bicolor, može i tri kolor se još bolje vidi. Indikator možete uzeti debljine od 0,20 do 0,15. I posle toga ide ringlica koja povezuje indikator sa najlonom. Najlon se koristi 0,12 na početku sezone kada se bacaju veće nimfe. Na veličini od 8, 10, 12, kasnije se spušta na 0,10 i sad za ovo doba može čak 0,10 pa čak i 0,08. I vrlo je bitno da štap bude mekši i da bude jačine 2, 1 ili čak 0, jer baš zbog toga, zato što se koriste tanki najloni, da ne bi se pokidalo. I ovaj štap baš dobro amortizuje udarac, tako da ja rijetko kad imam kidanje. A tanki najloni se koriste zbog toga što je tanji najlon, to brže nimfa siđe na dno. I ja stavljam obično oko 2 metra najlona. Na kraju ide nimfa. Ovo su krupnije nimfe za početak sezone, znači za mart, april, maj. Evo ovo je sad za jun, jul, avgust. I ove najsitnije su za septembar i sitnije nimfe se koriste uglavnom za lijepljena. Znači sad sam se opredelio za nimfu na veličini 18. Od guljenog pauna, farbanog guljenog pauna u zeleno. Rep je Coq de Leon, to je tanak repić, crno-bele boje, telo je znači guljeni paun ofarban u zeleno i gore imamo pokrov crni od crnog UV gela. I tungsten je bakarni tungsten, 3 mm. Udica je jig na 18. Sve muve koristimo bez povratne kuke, znači to su barbe sudice. Nemaju povratnu kuku i samim tim ne može se ošteti riba. I također ovdje, osim što je moraju se koriste mušice bez povratne kuke, obavezno je i korištenje meredova.
mnogo ti hvala na ovome što si nam pokazao neke uvodne stvari ove što se mušičarenja tiče, ali ono što je interesantno, ti si i vodič, to jest gajder ovde na reci Gradac. Pretpostavljam da ljudi sa tobom mogu da, koji nikad nisu mušičarili, dođu ovde i možda čak i ulove ribu. Da, naravno. Sve zavisi od same želje klijenta, mi možemo da obezbedimo čak i prevoz, koliko su ljudi iz inostranstva, da obezbedimo prevoz od aerodroma do reke na kojoj žele da pecaju. Nebitno, ne mora to bude Gradac, to mogu budu reke i po Crnoj Gori, Bosni, pa čak i Hrvatskoj. Znači, kao prvo obezbedimo prevoz, zatim obezbedimo naravno smeštaj, hranu i naravno usluge vodiča. Sve zavisi ukoliko je čovek početnik, da ga naučimo naravno osnovnim tehnikama, osnovnim nekim zabačajima, da mu objasnimo gde riba stoji, kako se hrani i te neke osnovne stvari oko mušičarenja. Takođe možemo da ih vodimo na mesta gde mogu da uhvate trofejne primerke i pastrnke i lipnjena. I to je to. Da li ovde na reci Gradac može da se uhvati trofejne pastrnke i lipnjena? Da, mogu da se uhvate pastrnke, čak hvatali su do 72 cm. To je baš ozbiljna riba. To je ozbiljna riba. To je riba od 5-6 kg. I da, pored toga takođe možemo i pored toga iznajmljujemo i opremu, znači svu opremu, kombinezone, čizme, prsluke, štapove. Skoro smo imali goste iz pre 15 dana goste iz Ujedinjenih Arapskih Emirata i oni nisu imali apsolutno ništa. I bukvalno smo im sve iznajmili, bili su ovde i prezadovoljni su. I doći će opet i sledeće godine. Sjajno. To je baš lepo i to je onako lepa stvar da se razvije ribolovni turizam i da možda čak i neki drugi ljudi krenu nekim tvojim stopama, pa samim tim da krenu više da čuvaju i te reke. Jeste. Da iz reke praktično stvaraju neku zaradu na jedan lep način. Po meni je taj ribolovni turizam zaista možda i najlepši način da se zaradi. Reci mi, što se nekih tvojih omiljenih mušica tiče, ali imaš neke omiljene, nebitno za sezonu, nego generalno? Pa, od nimfi favoriti su mi uvek fazan. Znači, nimfe koje se prave od fazanovog repa. Mi ih zovemo fazan. I zec. To je od lake od zeca. A od suvih mušica omiljene su mi velika žuta kamenjarka i majska mušica. Reci mi, ti sam praviš mušice i prodaješ? Da, sam pravim i prodajem. Zadnje dve godine sam prodavao samo po Srbiji, a sad sam počeo da prodajem iz inostranstva. Znači, to je, da kažeš, neki vid zarade i ti praktično živiš sada od ribolova. Da, trenutno je tako. Sjajno. Inače, sam diplomirani profesor fizičkog vaspitanja i sporta. Završio sam master za zdravu ishranu i kinezioterapiju. Ali trenutno nemam posla tu.